Diva turizma Srbije za ovu godinu je Piroćanka Sanja Janković. Jednoglasna je odluka borda direktora udruženja Diva turizma. Sanji predstoji put u Kuala Lumpur na svetsko takmičenje. U narednih godinu dana je ambasador turizma Srbije, a titula joj kaže veoma znači. Velika mi je čast što imam ja priliku da predstavim svoj grad, svoju državu u svetu. Imam tu veliku obavezu da uspem nekako na neki način da dočaram ljudima u svetu koliko smo mi jedan divan narod, koliko smo mi bogati tim prirodnim lepotama. U trominutnom videu koji priprema za ovo takmičenje predstavit će pre svega turističke lokalitete i prirodne lepote Pirotskog kraja. Naše prirodne lepote poput Stare planine, poput Kalea, Momčilovog grada, muzeja, naravno naš predivni Kej, tako da biće to veliki zadatak i veliki izazov za mene. Ističe podršku koju ima od grada Pirota i turističke organizacije Pirot. Fotografisanje, intervjui samo su neke od aktivnosti koje joj predstoje tokom priprema za takmičenje koje se održava od 22. oktobra do 9. novembra u Maleziji. Smatra da devojka koja je izabrana da predstavlja svoj grad i državu tokom i posle takmičenja pre svega treba da ostane dosledna sebi. Ostane dosledna te titule. Da nikako ne zapostavi sebe, da ne zapostavi obrazovanje, da uvek radi na sebi i ne dograđuje se. Jer smatram da lepota žene se ogleda na način na koji ona govori, na način na koji ona hoda, na način koji se ona smeje, jer videla sam dosta lepih lica i na ne tako lepim ženama. Manekenstvom se bavi već nekoliko godina. Nosila je modele poznatih dizajnera u zemlji i inostranstvu, kao i modele inspirisane šarama pirotskog ćilima iz kolekcije Etno Glamour. Ostaje u svetu mode i u oblasti obrazovanja. Upisala je studije modnog dizajna.